Da. Zašto? 15 kuna kupit cigara. Pred starom sve i boga Isuse i mrte maj. Aj kreti. Kreti. Čeka. Boga Isuse i mrte. Nemaj zik, sta daraj. Pa nis ni napravio s tim još. Evo ga streamš. So I just created this dope website with Wix. Let me show you how I did it. A Kiki. First up. Kiki. A šta će ti uopće chat na streamu? Da tek hora. Daj moda. Ovo mi kaže ne može već ga koristiti, znači da ga skida. Jebo mu pati. Daj moda. Ne znam, aj pusti, neće igrati, kod. Daj mi moda, Kiki. Ove tri su strane. Ove tri su strane. Prodat ću. Procesor i matičnu. Dosti. Za 15 kuna ću mu prodati. Jedno ti 15 kuna kod cigare. Da ne. Kako ti ga? Al ne iskače ti tu sa strane na streamu. Šta chat? Da. Ne iskače nama. Šiks je te, šiks 6969, uuuu. Na Instagram ovo. A sa koje strane iskače? Ništa što ništa ne iskače, evo ga sad iskače, evo ga, evo ga, evo ga. Od još. Daj moda, Kiki. Daj moda! Valjda stisneš desni klik, ne iskače nama. Još mi ništa ne iskače. Nama ne. Evo sad. Kasi nam. Jesi to ti, Darren Bija? Slik prvi. Is. Da. Razbijač 4-3-2-1. Može ti razbijem glavu. Dobro, šta čekamo? Kiki. Daj moda. Dobro, slušaj. Nisi pokit. Je, da. Evo, je. Je. Ču mu reći što mi je za stream? Uuu, sad ću Matea privremeno boostit. Aaaa, to ti nemaš. Meni je to još ne radi. Evo tam igra Call of Duty. Aj Franji, pokreni šta čekaš. Ja da pokrenem! A ja čekam vas, evo. Da, čekaj. Hajde Franji. Hajde, čekaj. To mi nešto baguje, ovo ono. Sad ću jevga, moram se priznat.
Ne, sad će to mi doći na stream. Kako znaš? Rekao sam. Ne, sad će to mi doći na stream. Jel, ne možeš to mi dat moda, ne možemo. Možeš, ali mu se Toma smije. Ali ja ne mogu. Koji je kupće kurac. Ona, naš, piše sakri poruku naš i odmah prikaže. Ne! Uskoro sam pukao na svog, dobro. Koje ste vi njubare? E, dečki moji. Ale šta nas vrijeđaš, šigrat foto. Ma taj. Ma taj. Čovječe, rokan kod. Vidim, bok te 50 i... Nisam, nek sam drugi level u prestižu. Još gore. Ić kult rao. E, da, koji ti naočale nosiš, Tommy? Niko je. Kako niko je? Zaboravio. A mamo, jebem! Ajde, joinajte se kod mene u publiku. Da vidite kak drobim ljude. Preglupa igrica. Da. Ubili smo. Ma ne, ovo. Preglupa, bok te mazo, 1000 mi je skino. Da. I na koji for on spota, bok te nije ni izašao. Kako mi to ide na kurac, jebim ti majko. Gledaj ono mene. Ja lupule. Mmmmm. Sad će kiki upaz donacije neka. Al ne, na šta? Ne tiš. Ubiše te. Sad će me imena će me ubiti. Ne mereš propa. Ovo je tebe kurac. Jaaa. Hm? Hm? Koju? Zarbo je. Pa krumper! Ali u centru će je. No promio. Nisam, nek sam drugi level u... Kojeg ćemo uzet, šta? I... Pa ću ja. Ko, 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 ko.
Ne znam, ti si napiš kurca. 15-1 mi je skoro. I... To mi pro. Imaš, jesi našao hak? Mm-mm. A, ne. Nisi našao hak? Ne. Kak to? Men to ne treba. Ujevote. Ja nemoj se srati. Ti nemaš iru bez toga, ali dobro. Uj, kak dobro tragovi. Oh, e, kako obožavam ovaj zvukić. U, na ovoj mapi mi je preko 100 FPS-a, ovo je neka slaba mapa. O, kako je lijepo, e. Kiki imamo iste kamo, plaže. Da. Znam što tebi još nije ušlo. Ahaha, di ćemo? Džaba govoriš. Ne znam, loš komp. Da. Nemam pojma. Ajm. Mateo još nije ušao. Ja ću na kamp. Aaaa, desetke, Kiki, ne idemo nigde, ide kampa. Zna da ćemo umreti odmah, odmah. Ali ne mogu Kiki probit ništa, ja bi trebao kampat, ja ne mogu Artu probit nekad. Ja imam 100 i nešto penetracije, ej, sa osmicom. Kojiš ti nešto štiš, dogore umrećeš. Znam da štić, ali to sad kažem. Normalno ću kampat. Nisam nom da ne kampam. Ne imam ja to. E ti ima ne bi. Pa šta ćemo kad ne imam? Pa vrati onaj što je prodan. A da. Aj uđite u kod. Ček, ne možemo sad. Ma jebstic. Jebstic. Šta fakat burak od vas? Usta ti ušla štuka. Pa drugara, dobra stara, ispara mi bez para. Da svi ti ko na dano. Ljud na lokanu. Kiki, sad ćeš popušit hit, haha. Kako retardirana igrica, ne razumijem. Čovječe boži, ne može dobacit metak, bok te. Granata... Glupa, fakat. Retardirana. O mamu, ti jebem! Baš retardirana, ne razumijem. Kad pukneš frajera... NE, NESTANE GRANATA ISPRED NJEGA! NESTANE GRANATA! Ne kaže, ne ništa. Ne kaže, ne kaže. Šplakat malo. E sad kaže. E, ne mre, ti dođem dole, gore na, dole na vrse. Dole. Ne igramo terminal mapu, ima mjesta za sve vas, publika. Darac na stanici. Gde meni štekate? Mm-mm. Šta će na to? Već sam pisao, poki ti si mi risuo. A, ti si umro, Kiki! Ja tebe išao trojim. Te rekao, njubara si, nemaš pojma ono. U, desna strana propala ko stari kauč. Pff, bi propala ko stari kauč. Sad će ići to riješit. Daj si, da sereš.
Op, Pershing. Pa normalno. Piš propalo, piš propalo. Čuj ja spota nije. Čuj okop nije probijen, mamu ti jebem. Dok si šta? User joined your channel. Koša. Lona je klošarčina. I fdc je. Kretan bog. Šta ne mogu na prvu. O mamu i ti jebem. Toma. Glovo. Toma. Šta? User disconnected from your channel. Gle, lik izađe. Tommy. Aaaa. Ovaj te čovjek zvao nešto. Šta? Na neki lik te zvao, nis čuo. Gdje me zvao? Bahati kreten. Došao tu u sobu i imamo mu jeben. Znaš ti Tommy ko je taj lic ima? Ne. Ne znaš ko je. Zanima. Ne. Guest. Njubar. Piši propalo. Uff, Mateo, vi koliko je sad igrača. Šta? Pogledaj koliko je sad igrača. Ja tek izlazim iz partije. 102.000. 103 krivo čitaš Njubar. Sad je 103. 103.5, šta je? Kako dvojica sa nula damage? Ah, kak, ne znam bok, kak da napraviš damage bok? Sam pas dvojica, niste imali ništa. Pa kad je glupa igrica. Jebika. Dođeš do pola i te 57 heavy te sleža, buši full health i eto, kak da imaš damage. Kaj Franja, kako moj brz komp. O, sad se izaći. Sad se izaći. Be, i bez SSD-a bi brže ulazilo nego vama. Moguće. Pa i ulazilo bi. Zašto ima Intel procesor? Streamaš čovječe. Sad ću ja popušit prvi hit. Gdje je lijevo? Da. U, vi ćete možda i umrit. Pa da. Promijenili se. Sve se promijenili. Viš Franja, ovaj otok ovdje. Da. Možeš ići na njega. Od kad ikad? Nismo ga prije. Jes, ja sam igrao prije
po godine, ma šta, pre godinu dana im išao sam u tebe. Nis. Jes. Ja mislim da nismo. Jes. Nis, sir. Kako ide na kurac kad ne mogu probiti to klip? Kak je meni? Mamu ti jebem. Ja faso. Kada ste rekao? Hvala. Okej. Okay. Aj, ček, pošli na WhatsApp. Ne, ovaj će na kupu igrati. Ko? Ovaj, ajme. O, neće onda, nema ništa. I ne razumijem zašto puni golde. Mamu me, jebem, retardiran. Kako su to glupi ljudi? Ne. Daren. Ko? Jer, pa jedini Daren ima tog jebenog psa. Budala. O, mamu ti jebem! A, si ga vidio? Nemoš, ova igrica neprecizna, žešće. Svaka, svaki top s kojim igraš je neprecizna. A meni 1000 ping. Kak je ružan tank. Ajde. Gledaj, nisam ni suzio, ga... ne seri. 1000 mi je ping. Ja ti budem. Opalio se internet na mobitel. Go, majko, tebe pošto ono radi. Bježi. Kako on tako puno skida? Rumper. A jebem ti majku, šta mene gađaš, vidi je strojku bokne. Go, opet. E da nije sad u kući, pa... Da mi sad niko nema kući, pa cijelu kuću bi raznio. Sa šakom. Idem tad šut sljedeći. Jebem ti majku, pičku! Opet sam imao 0 damage-a. Jebem ti majka! Daj šut, daj jedan šut. Na dobit ćeš ga sad. Mamu ti ja dok sam je. Tak što prošao kako bolno. Naravno. Umro si, ne želim stići puknut. Nemoš proptao. Mrtav si. Mo ne šta. Kak se ti krumpaš. Nemoš ga proptao. Da neću glupa igrica. Neke vidimo bolje tankove. Ne znam, glupa je. Glupe su mape ko kurac. Svaka mapa je glupa ko kurac na ovom lotu. Nijednoj mapi ne možeš naprijed damage. Sve čekaj, ja sve moram su neke opet ovaj spore, tank. Sve nešto. Šta? Rekao ja ću opet taj tank. Ne.
Sinjubara. Ja, idemo u minus vjerojatno uvijek. Pa normalno. Ti moraš naprijed, pa glupa igrica, ti moraš naprijed 100.000 damage-a. Kad bi ti išao u plus to za par tisuća. Mogli ste doći sa mnom malo igrat. Jebik. Pičke jebe, najbok. Ajde, vidimo se. User disconnected from your channel. Okay, hey, man. Aj jebik, kad mu je donao tabelu strukt. A? Kad mu je don't stricak. Da. Koliko sam dobio? Ali mislim da možemo igrat... Publik. Pa možemo, minus 18.000. To je veliki mrtvi. Čekaj. Meni si igrao LoL, hoću sad LoL-a igrat. Šta je smiješno? Ajde, redi. Pa i ti. Pa vi nisi izabrali tank. Aha. Aj. Kiki. Šta radi sad on? Di Kiki, Mateo? Mateo? Alo? Alo? Šta ti jebeš sad? Di Kiki? Tu je! Kiki... Evo sad sam te tek čuo, šta si neš priča kao? Da. Ne znam, zajebam te. Uuu, kako je lijepa trava, u pić modrom djede. Jedan od 100. Ali su mape nakradne. Jebi ga ti bok, šta ja. Gdje ćemo? Grad, a? Aš mož. Aj, seri. Boraz moj, to mi ide samo jebenih 400 FPS, ja neću ovaj igrati. Tu nešto buga FPS. Inače mi bude 1000-1200 naš. Meni bok 400. Preglupo. I to igram na Mac grafici, znači pretardirano. Ovo mi se daje low. Ja ne sam glupa igrati. Glupa igrati. Boraz moj bio bi sretan da mi ide 30 FPS, ali preglup. Ozbiljno ili? Pa niko desu nije očeo, 74. Nubare, nubare. Uvijek. Tisuće kih, tisuće sam mislim. Ne, neće nas, neće nas. Aj, jebem ti majku. Pa ja isto. O ne, ubićena je. Kao smo mi glupi, svi vodje. Oj, Isuse. Zna, zato mi spote. I zašto spuknu? Boli me kurac, čuo, jesi čuo, boli me kurac, pičku mi trmatno. Ne znam, debam se malo šta da ti kažem. Šta ja volim kad dobijem hit, pogotovo tak dok vozim, još nije ni krenuo mečeno da me vanšta. Šest bio bi sretan bok, ali eto, šteta, žao mi je što mi sam 272 damage napravio, pa glupo. Daj bože, da bar... Maj... Ajde, ide do 399, imam da naš da me neko dovrši na klikom. A glupo, on mi radi, premalo damage mi radi. Gde ubi me neko ovdje, stek tako toliko, evo da malo je čanem. Gde da, ju, eee, harte ga pogodila. Nemam blanje. Ne. Trkat ću te život. Koga ovo ubijaju? A joj, vidio mi sljedeće ide. Da, serklu pa ne ja. Ko me spotao, ajoj. Oni će nas iz grada pucati.
On i mene. Se crkva kako puca. Ova kljuca. Daj mi njubar, šutite jedno. Ne, pravim baš. Tu ćete hiteva dobit z guza. Već gađaju. Oni da. Na neg mi. Kako pogodak nije? Kog vi gađate? Pa no nije. Ja ga ne mogu pogodit. Ne, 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 oni sam kiki ostao tam, neć. Ne, budale su. Ovi naši budale. To je Srbija. Srbija. Mamo mu jebem i ja. Koliki glup lik. Srbin, šta ti kažem? Njubara, pa Srbin šta ti kažem, da. To je to, sad samo trek. A da, glup je na pičke. Pa jebem. Vidio ovo. Ubi ga kiki, ubi ovog našeg oija. Kako smo u dvojici izjebali. Black Prince. Crni vitez, daj meni viteza. Kako ti ga probiješ? Nemoj ga sprijeda, već ajmo reći zbog. Nemam pojma. 420. Isuse. Jel ovo istina? Da. Pa to su uvijek puni golde. Često se to događa. To je tak. Ajde ti umri prvi. Tako ti neš probati, ja ću ga upiti. Ne mogu gađat. Hajde samo ti daj. Neš ga probati. Kad si ljubar. Neć traš metke će ovo. Pa istina. U malu ti debelu. Još te buša, gdje vozi negdje. Ko vas gađa toliko? U mamu ti škodastu. Odakle? Ko škoda, što vrijeti? Škoda. Odakle? O mamu ti. Daj baba, pucam bez. Odakle? Baba sam rekao. Tu ispred nas. Daj, seri. I jes, tamo na prek puta. Dobro, biti niš range ne baguje. Pokušao ju jes. Mora mene Arta stanat. Pa normalno. I kiki razbijač, razbijava. Ti... Ja sam ono 100. Ja 9000 trebam. Gdje Škoda je ovdje i ovaj? A? Au, Škoda, da. Ješće, ne mogu sad. Tamo ispred mene. Ma ne znam, čekaj, aj doću. Škoda je desno. Ko bi gada tog strpnih vjetite tu povrti? Škoda je tu negdje. O jebla te, Škoda Višera te jebla. Šta zapeo za tu Škodu tako? Per me gađa. Naš di je Franjo? Hm? Di? Tu neđe. Ne može, to je ravnina, poveđi po spotu. Očito ne. Da ne, seri. Razbijat će umra. Lose game ćemo, izgubit ćemo zbog kika da što je umra. A gledaj, meni će neko sljede dobro, se ja rastržim. Ne, što neko. A, što ti misliš? Da ću sam popušit hit i umret, 100%. Op. Kako, nerealno. Već. Niš da mi dolazi sljede. Da. Kako? Franjo, sve na nama. Aaaa. Dojdi da se sakrijem, bok te. Pa ti si skoro fullo, mislim skoro. Ma kurac. Nisi, ali on imaš dosta. Daj nam je, ja ne mogu odavljati. Ne mogu, nije ništa. Ti si na boljem mjestu, na boljem kampu. A. Pa da, dede, dođem do tebe. Da idemo rašit. Ne, ne smiješ tu prolazit. Saš dobi hit garant. Da. Da, dva, evo Škoda s desne strane. Da. Bolno kurac, dobio sam blokirane štete, dosta.
to je to. Pičke na hakerske. Dole će onaj pay, a neće. Gađa me zbog haka, ja ti kažu što. Pa nije on i medium i onda te vidi. Vidite koliko je njih online. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Da. Gde ti dođe da umreš prvi da ja ostanem za nje živ? Da. Da ja ću te ubit sad, bok te. O mamu ti jebem! Pst, najbolje da ne znam, Marta me sad spušila, naš kak. Pičila ono se. Super. Misli da će nas nauči. Pa normalno, kad smo oba dvoje trome i jedan debela. To. I jesmo opet nije probio. To je to. Bol me kurac, ja sam imao preko soma blokiran i preko soma damage. A ovaj puni gold Mateo. Škodica, to. Neko puni. Ujevote, neko puni. Ču, dvije arte su, nemoj sret. Da. Ču, ovaj vol svaga. Svega si imao. I damage-a, i blokiranog, i spotanog. Jo, isto. Svega pomalo. Ja, mislim, damage-a si imao najviše. Koliko? 2000. Ujevo majko. Mislim, koliko si imao blokiranog? 1800. Šta si ti uopće? A koji si tank? Francu, malo smeće. I otišao sam u minus, kak glupa. I to najpođe, tisuću. Najpođe, neš. Šta, šta je? Ja prošlo aj, krivi, još 18. Nešto. A, ja nemam na kave trojici maksa ni to. Pošto sam 2000. Aj, reci nešto krivo, ubit ću te, bog te. Čuo? Neću opet sedmicu. Boli me, kurac, čuo, da te ubijem, bog te. Igra mi se, dečki, hoću nešto drugo. A, bok ti, KV3, ne. Ja KV3 trebam kupit motor, motor, top. I radius, amatri. Meni kod IS-a ovo poslalo motor. Šta, ajde, osmice. Ma jevle te osmice. A šta ću sa cemice? Ajde, ser, glupo, nijem kreni. Zebam se. Ajde, po vode. To! Prvi smo. E, naš, šta će biti, pa umrit ćemo prvi kihko uvijek. Pa ne, uvijek kad je najbolje, sad ono super. Sad ću naprijed milijon damage, i onda te vanšata ova GW Panthera, primjer. Ili te M44 vanšata koja uopće toliko ne može ni skinut. Koliko igra cere. Alo. Idemo tamo lijevo. Šta, alo, aj još jedan put neš krivo reci, ubit ću te, bog te. Jel igrati moraš? Računaj da si među prvima, mrtav. Iii, zebam te. Igramo, da. Jesi čuli? Među prvima smo mrtav. Jel vam ušla? Ne. Nemoj jebet, to sam ja odmah rekao. Idemo desno, odmah. Čim te ovak baci, nema šanse da iš napriš. Ma da se nadaš da hoćeš, a nećeš. Ne, nećemo ništa napriti, jel ćete? Ne, nešto će biti, nešto će iskrsnut. Nešto će se iskrsnuti i on iće me vanšatati, love. Da, ma nešto će, uglavnom neće uspjet nešto. Pa ne može me vanšatati, ali će me pogoditi Arta i on i u insteme ja ću umreti. Pa znaš ti kako sam ja bio žičan kad sam ja bio devetka i mene jebe na Schwab's kart i vanšata. 1000 i nešto, 1600 damage. Da. Znači zamisli kako ono, prejadno, preretardirano, na šak si živčan. Manje damage. Da, ide fakat na živice to. Lijepa grafika, lijepa igrica i to sve, ali mi ide na kurac previše. Ali dobra, aj navez. Stronghold mi se jako igra. Od kog se to čuje? Tiki Sans. Tako, od kog se to čuje? Dva put Tiki je gotov. Pa gledaš stream njegov.
Da, kick je gotov, ali sam tam. Da. Previše. Nisi trebao kikaš. Tu, trčimo ali. Pa krenuli smo, vi kako je lijepa voda. Trčimo, trčimo, da, da. Ne. Ne! Ja uspio. 1000 pin mi je. Boli tebe kurac, ja sam fasovao. Njiu, bum. Tako sam znao. Lova, ne, vozi mi se u njihovom smjeru. Isuse, Isuse, ubit ću nekog. Mamo. Jebem li ti majku, upiš. Isuse, ne. Franju, zivu. Isuse, ne. A Franjo, ti gledaš od Isuse, ne. Ne. Zašto ne mogu? Isuse, kako mi idu na kuracka, mi sjebu te noge za okre... volan. E sam ti rekao, umrit ćemo odmah, nešto će iskisnut, pa evo ping, otkud sad ping, bok te, što me nisi jebao prijašnjih rundi? Jel te sad zajebao? Da. Pazi oni. To. Nek pazi on, malo mu jebem. Evo sad je bolja, ju. Ubi razbijača, leđa, ubi kikija, smo razgati mu muke. Uuu, kako se ti krumpaš, blago ti se. Na seri? Da, pa zapalio si ga, skinuo si mu 6. Nisam ne služio. Če la če. Mateo, to je to. Amorek mi skide. Max Kiki, biti ti ga ubi Kiki. Ubi ga samo. Dobro, ovo je za sad okej. Pa je kurac, meni ping. Jeve. Imam 1700 damage još. A dobro, svi su mi na internetu sad. Nije ni čudo, čini sam dao internet. Čekaj, ovo nije trebao ubit. Nemoj Franjo, dobit ćeš šut jeben. Ma dobit će on u glavu, jesi ti normalan. Može, što više damage-a, to bolje. Kiki, ti su uzmanih 5-1, gdje izleti, bok. Kako ti napravi ono da ti ostanu, ko ti se subo, zadnji. Ha, teško. Nevest follower i to. Da. Najnoviji subscriber, Kiki, i to. Kako ste stavio na OBS-u. Jel to na alert boxu? Da, to ima šta. E, to nije alert box. Event list. Koliko imate damage-a? Dobro. 1700. Kako si ti krumpaš, čovječ, 1490 damage-a, a tako dobra partija. Znači, ništa damage-a. Modul. Tri tenka, ostalo ništa od damaža. Zamisli ovako ovu plažu, baš mislim to nije nikakva plaža, ono to je obična voda. A baš je lijepa. Ti stek tu. Kako ću bit, posjebali su mi sve. 13 na sat, idem bok te. Napravio sam. Pukao sam iz spore. Ne treba kiki, napravio sam. Ajmo skinit avion neki, skini ga. Bum. Pogodio sam ga. Al ništa. Ovo je loš igrač, čim sam mu tako malo skinuo. Šta? Ne, to ti je RNG, malo skineš lošim igračima. Skinuo sam mu 490, 300, 325. Ovo je tank skida 400. Da ne, seri. E, to je dokazano, ja mislim. Gledaj beze, trošim gorivo, ja ću tu stat beze, neću niš nigdje. Zabri da moraš sipat gorivo u taj. Bilo bi lupo, da. Pa da, samo bi kampo onda. Ne trošim gorivo. DAJ KAKO! Eto, beze sam. Motherfucker, GGZ. Prijao sam glup. Šta automatsko? Zašto? Pa nisi nju obrao da to automatsko. To automatsko se odmah prodao. Aha, koju si ti nju obrao, ja sam odšao skoro u minus. 6000 sam dobio, bak. Ako si ti nisi ošao u minus, onda nisam nije. Pa nisi, šta si rekao, Kiki? To je ništa, trpam si u šupak, šta ćeš ti im, bak?
Zašto imam aparata za gašenje 100 komada, šta će meni to toliko? Pa ti to nikad ne trošiš. Ti si to bio kupo kad je bilo jeftinije. A joj da, na popust, juh. Ali imam premalo aparata, 30. Hoćemo da, ali ček ček. Čekaj. Čuj, kampanja. Gdje možda imam neke čokolade, nešto, da to prodam, bo. Da, baš znam. To potrošni materijali. Yes, ima se. Daš magazin i onda. Nemoj srat, veliki popravci, za 230.000 ih mogu prodat. 23 ih imam. Ali neko je rekao da to ne prodajem. Zašto ne prodao, šta će mi to koji kurat kad sam ima brži nego taj pravi? Ma daj to prodajem, 230.000 u džep polna kurac. Šta sam ja napravio sad? Izgubio sam 100.000. I da dobijem neki tank ja sad. Što ti pričaš? Čekaj, daj kiki mati tank, kiki mati tank. Da te ubijem. Ne, kupio sam milijardu godina premium. Isuse ne. Samo. Nije stari nego tata. Evo te ma. Neću doći. Šta ti misliš da nas boli briga, di ćeš ti, pokud? Čujete vi ovog malog? Ujevat. User disconnected from your channel. Ko je još? Darin, Franjo. Kakav prank, ljudi moji. Ne, zašto sam to napravio? Iz mozika. Negdje neko ne bi vidio koliko sam ja ovisnik, bok tamo. Završam 18 sati na TeamSpeaku. Da. Da zajebam ti ju. Da ne mogu čumal bi bok. Sinkronizacija osobnog dosije. Jebem ti dosije. Daj, sad ću, ček da izvodim SSD, sad ću ti ga donijeti. Nije već jedan gol na igricu. Šalim se, bok te. Možda ti sedim iz luk na kompjuter. Ne, nema ga. HDD. Svjetske serije, premijere hit filmova, najgledanije vijesti u regiji, najnoviji crtići, edukativne emisije i za... No, hoćeš li ti više? Aj, ha? Daj, idemo igrat LOL. Zašto LOL? Nismo ga igrali danas. Pa zašto bi ga morali igrat danas? Lajte. Čuj, Fiat Punto 3000, koji kurac treba da Punto. Koja to država, bok te. Kako se to brije, neka srpska bog. Kako je to Italija? Moram tigrovo mi se tu čita. A majko im jebem votarsku. Ne me teraj, sad ću ti živati, su ti normalno. Ne. Ne ga pustim da živi. Ti se već krenuo na ove. Peugeot, bog te, pa italijanci, ono, progeto, Peugeot. Misliš da me boli briga? Daj boli me, kurac, kretena, glupi šakom ću te nabiti. E, koliko je sati? Sad će 9. Ujebot, ja moram jest, moram se tuširati, idemo van. Zašto? Pa tak ćemo i ići, da. Da, onda se ja odu tuširat. Ode jest, idem. Ode onda lova jednači. Da, nemoj. Grčemo kad dođemo doma. Pa nek će ti jest i to sve pol sat. I pol sve. dobra, jak. Koji ste u? Bon kurs, jedan. Zabrije se ovo ti igra ko LOL. Is.
pre dobro bi bila. Ha! Pa ne, voziš tankove, pucaš i tako po. Naprimjer, jedinica ti je obična, pa druga je fugazna, pa je ovo ono, golde. Kuš, ovo ono, luč najbrži tank pičke ima. Znaš, neke fore, kar feke ovo. Feke. Bilo bi cool. Ajmo šesticu jednu, ja bi odigrao. Kako ti hoćeš batine, jesi čuo? Ne stav šesticu, kik. Nemam ja šesticu. Nemam ja šesticu, bog te. Daj, se. A ne da mi se igra sa šesticama, koje ste vi pičke. O. Mogao sam uzeti 150, isuse ne. Krombel najjadniji tank je. Možda te ubijem, bog te. Ajde, dođi pičke. Ne, nije, mapa je preloša. Ne znam zašto uopće tako rade. Znači sedmice, da. Pa nemaš di ovdje ići pokud. Pa nemaš di glupe mape. Mape moraju promijeniti pod hitno, znači on hitcha ono. Brda. Pogotovo grafika od ove igrice, bog te kod igram CS1.6, bog te 98. What the fuck ono. What the fuck? Dičva. Joj, Deren, šta si ti kurčiš s tim sokom, bok te? Može i tebe ubijem, bok te. Joj, ne može te vidjet, bok te. Ne može ti igrat s lakim tankovima, spotterima. Zašto? Zašto kasnije, dugo ti ulazi, onda naš. Aha, da, da. Pa ne, ne moš ozbiljno. Zašto ću te ja sad ubit, bok te, sti normalno. Ajde, udari se, nečno. Dok se bude Franjo kupo i joj igrat ćemo lola. Ja sam tušao za 10 minuta. Daj, nemoj me jebati. 10 minuta, sat vremena, bo. Koji briješ ti? Pa brže sam od tebe. Dobro, dok jedeš to sve pol sata. Kik, gdje smo ti uvuko, e? A kak da sad bježim? Eto, sjeba si me. A jeba ga, bog. A, spotan sam. A jebem ti mrtve u pičku. A te pike si jebao. E tako, sjebao sam sve. Alo, moj tip konec. Šta tvoj tip konec, da ti glavu razbijem glupane jedan. Is, kako ću ti glavu strgat. Mamu vam jebe. Ubit mamu kova. A istina, prejebena je grafika u lotu. Arki mene gađa. Čekaj. Da, koji se ja zaključio? Da, odre. Franjo? Molim. Jesi tu? Da. Prvom. Šta si rekao? Prvom. Šta si rekao za moj pet fraj? Prvom. Daj ne, seri, Arta me u sekundi ubila. Oćeš me teo više. Teo. Pa moj komp je jako stvar. Prođi cijela runda, Mateo tek uđe u partiju.
Da, seriti. Onda mi kupe SSD. Nemo onda da seriš. A i viste, nemoj da seriš onda. Opa, ovo specijalno. Kako je glup! Mamu mu jebem. Ko? Čuju, lik napiše, da li puca lubenica kad se baci u bazan? Znači, kakav je ovo mozak jebeni i oca i njegov stari, pičku mater srpsku. Da se bati u bench. Da, sigurno će to. 38. Isuse, kako se nam ostalo urazno, ja ne bi snimao, ja bi se ubio. Da, da te pogledaj, Trida. Ja mislim, to ne bez da snimao i sam da zarade neku paru, ono jak. Daj nju ubere, bok. Ne znam živit. Znači, 6,3 kila je teška, 190 dinara košta. To mi je uračunao za... 190 dinara. Što čujem? PDV. Ha? Da, smanjeno. To on govori o PDV o lubenici, bok te. Daj, smanji, Franj. Gde šutim? Uvidje se. Čuj, spotao sam, nisam ni krenao. Gledaj, spotom su unitarne strane. Čekaj da rem, da čujem. Ovo. Tiše malo. Znači like! O bok te glupi čovječe. Kaže, da li puca lebenica ako se baci u bazen? Ma puca, puca. I like stavi unutra, misli da je baci. I opet mi je 1000 ping. 1000 ping, moj. Da, da, lagaš, lagaš. Ne jebe meni internet, dao sam internet. Dao sam internet ovoj tetki iz Amerike, pa pitao ga što radi na moptovu. Iz Amerike. Čim sam njoj dao sad 1000 ping. Da, prvi put už otvirim 1000 ping sad, na ovom internetu. Otkud njebe? Meni sad, nekad dođe do 40, ali... O, ne, gotov sam ovdje. To je nešto vrti uvijek. Sa streamom. Opa. Kako mi ide na kurac kada mi sjebu top. A zašto mene uvijek morate ubijat? Jebeva mamu u pičku, umrete svi jebeva mamu. Da šta mene ubijaš, vidi Mateo gore, jebem ti majku. Da, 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 a prije uvijek Mateo prvi umira. Ja bolje igram Mateo. Uvijek ima IQ 200. O jebem ti majku, o jebem ti majku, pičku, o ti jebem uviću te glupane. Kako glupo što najviše čete za sve. Da, da. Kako im sad jebo mater. Bok te mažno, 3 metra si udaljeni, jebem ti top. I fulam jebeno, kako glupo. A rus. Ba da jebem ti mater, idem se ubit odmah i ugasiti igrcu i ubit nekom iz sobu. Majku iše. Nemoj ga ubit, molim te. A ukraće. O Isuse Bože, rikošet. Rikošet! Zboka, rikošet! Ja ga dim. Eto, Kiki World of Tanks. O majmu ti jebem. Koliko najveće. Glow, hate CD Zer. Neću live on game. Dezertiram, jebem ti mojku. Isusovu. Aj bok. Nema, nema. Aj. Čuj, nisu ugasila igrica, stisnu sam X da je ugasim. Alt F4. Ne radi mi Alt F4. Go! Jer je igrica glupa. Čuo, HTC Desire nije propio. Gle, rikošet. HTC Desire. Ja ne razumijem ovu igricu. Zašto su li napravili da se može strgat to? Pa di ćeš, glovo! Nemim ti majko, peško! Aj bok. Aj. Ti mrtvu majku jeben. Gle, nemoš ni tim sada ugasit, pa šta je ovo? Loško. Ne, seri da sam ga. T10-ku sam sa Pershingom u... Prijeda dok sam... U vozu sam ga ubio. Ej.
Zato moraš imat sreć. Ajde, HTC, Desire this. Kiki! Koji skinam, prvi ili drugi mod? Prvi ili drugi mod? Dva su moda neka. A? Star Gaming mod, portal i otika server of old school, šta je? Pa neću stvar, kad ne gledam. Da, Kiki. Kako se nešćeš? Pa neću. Joran, daj vidimo se. Ode jesu. Aj, požuri. Ajde, sir. User disconnected from the channel. Yeah, I probably.